E ovo je interesantno kako Bukilić raskide sa Teodorom. Ovo nije raskid, dakle on ne dolazi tako i kaže: slušaj Teodore, tako, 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 hoću da budem sa Majom, nećemo da budemo više zajedno. Ne, on njoj ispira mozak o tome kako je ona kriva za sve i kako zbog njenog ponašanja Teodorinog on neće da bude sa njom. Naravno, sve to kroz dreku i viku. Teodora odgovara sa... Nebitno. Jeste nebitno? Nebitno je. Bitno je. Kaže Teodora: nebitno. Nebitno je. Šta? Nebitno je? Ne, bitno je. E sad, koja je razlika između nebitno je i ne, zarez, bitno je? Ovo je dobro. Ne, bitno je, nebitno je. Šta nebitno je? Ne, bitno je. Nebitno je. Šta? Ne, bitno je. I tako došao Bukilić da objasni Teodori zašto neće da bude sa njom. Možda i hoće, ne kaže da neće, ali neće ako ona nastavi tako. A kako? Pa da sluša druge smrde za stolom, kako on kaže, kako ispiraju mozak, jer njemu smeta što ona sluša druge i ona ne brani njihovu vezu. Pa je onda dodao: takvi kao što su oni, razumiješ, mi nismo zajedno, razumiješ? zbog takvih kao što su ti, koji ti, pa ti za stolom, koje pune navodno glavu, oni nemaju vezu, i zbog takvih, i zbog toga što ona u stvari ne brani njihovu vezu, i udri po Teodori, udri po Teodori. Dakle, kao što se kaže, napad je najbolja odbrana. Bukilić došao da se odbrani od Teodore, jer je Teodori jasno i svima u kući je jasno da Bukilić hoće da bude u vezi sa Majom. I kako raskida sa Teodorom? Tako što napada Teodoru. Ali tebe ne mora da znači da je kraj, brate. A ja neću ti. Ti opet, brate, umjesto da radiš kako treba, brate, ti opet radiš kako ne treba, brate. Ti Ne radi opet su... kako... A onda je opleo. Radim ono što ja mislim da treba da radim. Muda nemaš, druže. Srca nema. Ti srca Ja nemaš. srca Ti imam. srca nemaš da braniš. Srca nemaš da braniš. Nećemo biti zajedno. Dobro, nećemo biti, Nećemo Teodori. tako. Nećemo, rekao Tako sam da ću nećemo. neći. Šta Tako hoćeš? nećemo budemo Šta zajedno. hoćeš?